Završena je još jedna sezona Survivora gde su pobedu, to već znate, ali evo podsjetit ću vas, odnele Novosađanka Nataša Kondić i Zagrebčanka Antonija Ivić. Njih dvojica nisu pobedili, ali su tokom tri meseca napornih izazova imali vrlo zapažene rezultate i osvojili su srca publike u regionu. Sa nama se bude učesnici Survivora Bojan Đumić i Marko Vasiljević. Dobrodošli u Civilizaciju. Hvala. Hvala. Kako se osjećate? Hajde, Marko, da krenemo od vas. Pa osjećamo se specifično, vraćamo se svakodnevnim obavezama, vraćamo se na svoje standardne poslove, a negde i dalje su nam misli u onim talasima i onim plažama na kojima smo proveli tri meseca. Da. Šta najviše ceniš, Bojane, iz Civilizacije sad? Iz Civilizacije? Da. Pa one možda najmanje stvari, najobičnije stvari koje su nam tamo falile. Ona je stvarno specifična situacija. Tamo, ovde, kad smo se vratili, sve, da kažemo, isto, s tom nekom malom razlikom što vam sad prepoznaju na ulici, onda je malo... E, kako ste se navikli na to? I šta vam najčešće govore? Uvijek postoji, čini mi se, razlike između toga, te komentare koje čitate na društvenim mrežama i kad vam ljudi priđu. Šta vam govore kada priđu? Pa ja moram da priznam iskreno da mi se ni ne razlikuju mnogo ti komentari koje dobijem na društvenim mrežama sa onim kad mi neko priđe. A to su... Pa negde, samo reči podrške i negde možda, ajde da kažem, razočarenje što nismo uspeli baš negde nas dvojica da doguramo malo dalje, jer su ljudi prepoznali neku pozitivnu energiju, neku dobru misao usmerenu ka svetu oko sebe. Kako onaj ples da ne prepoznaju kao dobru energiju. Između ostalog. Tako da su to lepe uvek. Uvek su to stvarno lepe reči i najslađe od svega je kad nam priđu deca pobedu, što se i videlo. Tako da mi smo zadovoljni našim učinkom. Evo ja svojim, on naravno svojim. I to su ljudi prepoznali i to je to, mislim. Marko, šta je presudno? Jako retko ili teško da uspete to samo tako lako proći, osim ako nemate sreće, pa ste okruženi ljudima gde možete i tako proći. Bojane, mislite da je izostala ta sreća da nekako da vas ljudi shvate na najbolji način, da vas saigrači shvate na pravi način? Rekli ste ljudi prvo, pa rekao, ljudi su nas shvatili na pravi način. Ne, saigrači. Pa jesu nas shvatili na pravi način, možda je to jedan od razloga zašto nismo ušli u finale. Svakako se videlo da jesmo konkurencija, ali rekao bih da je sreća samo jedan od faktora. Moraš svakako biti pripremljen na tu igru, pogotovo na igru u takvim uslovima. Igrati tu igru ovde van Survivora je totalno jedna druga priča. I svaka čast svima koji su. Kada kažeš uslovi, misliš na glad, jer ja kada pomislim uslovi, ja pogledam ove divne predele i razmišljam, pa ima li lepšeg mesta za provoditi vreme? Pa uglavnom se misli na glad, na naše silne poraze, na odsustvo od porodice, prijatelja. Eto, pogledao sam recimo neke komentare, kao oni su bili samo tri meseca, šta je to? Za nas su ta tri mjeseca trajala kao godinu dana minimum, jer jedan dan nam je predugačak. Tako da to su ti teški uslovi, da kažemo. Da. Bili ste 7, odnosno 9 dana u Velikom veću. Kako ste razumeli tu ulogu? Pa ulogu u Velikom veću ljudi mnogo drugačije doživljavaju i kada... I takmičari su drugačije doživjeli nas dok su bili dalje u takmičenju, a mi bili u vili. Mislili su kako mi spremamo... neke zavere. A u stvari šta se krije iza svega toga? Iza svega toga se krije da ste konačno izašli i možete da jedete. Jako ste srećni što možete da jedete. I u tom momentu vi nemate kontakt sa spoljašnjim svetom, nemate ništa. Znači jedina razlika neka je spavam u udobnom krevetu, mogu da jedem, mogu da se lišim okova negde kamera koji su svuda oko nas. Opustimo se, uživamo i ne mislimo ni o čemu drugom nego da uživamo u tom vremenu koje nam je preostalo. Uglavnom su pomešano osjećanja dok si u vili. Prvo ti je krivo zato što završila se tvoja igra, više nisi tamo. S druge strane, sve te teškoće su nestale. Prva tri dana, evo, lično imao sam 10 obroka dnevno. Što se ne vidi. Čim sam ušao u vili. Aha, u vili. Odjednom te dočekuje neki luksuz.
I ne misliš više na igru, niti ni bilo šta, to je to. Golo preživljavanje. E pa hvala vam mnogo, mi smo vas sa zadovoljstvom gledali, bili ste najgledaniji. U nedelju je to oborilo sve rekorde gledanosti. Drago mi je. Dakle, i finale i emisija koja je usledila posle. Hvala vam mnogo što ste ovoga jutra govorili za Probudi se. Uživajte sada u ovom prepoznavanju, u razgovoru sa najmlađima kojima ste postali heroji. Hvala još jednom.